Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Kao što vidite, ispred vas je kupus sa ukupno 2,5 kg, 200 grama šargarepe i jedan krastavac. Pre nego što krenem da radim, ko želi, neka se pretplati na kanal, moj kanal Letina kuhinja. Možda se pitate zašto sada zimnica, verujte, krenule su, evo vidite sami, loša vremena, nevreme, ovako, onako, pa onda kreću užasne vrućine. Sada, da li pripremila ja zimnicu maja meseca ili, ne znam, krajem septembra, krajem avgusta, potpuno je svejedno, jer ja kada ovo napravim može da stoji 2 godine, samo da je podrum, kada je podrum u pitanju. Krećemo odmah sa radom, znači i tako isto i vi, sve što možete pripremajte na vreme, jer na 50 i plus stepeni nećemo moći da dišemo, a kamoli da nešto radimo. Idemo odmah. Najpre s ovim pipkavim delom, da tako kažem, pripremila sam rende i šargarepu ću da izrendam na ovo ovde najkrupnije. I krećemo sada odmah. Sa seckanjem ovog krastavca. Ja sam kupila jedan, možete i više, znači po želji. I nastavljam dalje. Sada i sa seckanjem kupusa. Što se kupusa tiče, naravno one prve listove lepo skinite koji su oštećeni, odsecite ovaj deo ovde i ja ću sada da presečem glavicu na pola i sečem kupus kao za salatu, onako sitno. Idemo odmah. Što se kupusa tiče, fino, lepo sam iseckala i mogu vam reći i sada pa je nekako vrućina. Ubacit ću sada krastavac i šargarepu, naravno. Sada vi po želji možete da dodajete i papriku i možete sa krastavcem, bez krastavca, kako vi želite. Ali vreme je da ja polako krećem sa zimnicom. Ja sve ovo svake godine pripremam, te stoga ništa nije neobično. I sada ću sve ovo lepo promešati. Zapravo sjediniti kupus, krastavac i šargarepu. Ukoliko želite, možete da dodate papriku. Ja imam, ali ove godine neću da dodajem. Možda je neka slučajno ljuta zbog moje Daše. I ovakvu salatu kada ja sada napravim, ona može da stoji i ove zime koja ide, Bože zdravlja, i one tamo, naravno teglu koju ne otvori može da stoji, verovali ili ne, i 3 zime. Prosto posle pasterizacije nema mrganja. Eto, sve sam lepo sjedinila i krećemo sada dalje. I kada sam sve sjedinila, pripremila sam tegle. Tegle su zapremine 750 ml i sada punim. Sve pomalo, pošto je lepo sam sve promešala i dok punite obavezno i sabijajte. Eto tako. Bolje ovako jedno po jedno. I da punite vaše podrume, nego da čekamo, ne znam, pustinjske temperature. Verujte, nećemo moći apsolutno ništa. Pritom, i nevreme je krenulo neko, ko zna, samo Bog dragi, kakva godina čeka sve nas. Eto tako. Ovo je prva. Dodat ću i biber u zrnu par, nekih 4-5, to će sići naravno kada dodam vodu. Evo, to je to, idemo dalje.
Poštovani moji, kao što vidite, 5 tegli zapremine 750 ml i sada dodajem šta je potrebno. Najprije ću dodati, naravno, šećer koji je jedna vrsta konzervansa. Ja ne koristim ništa što se hemije tiče, to već znate godinama. Znači, za svaku teglu dodajem 2 kašičice šećera i idemo sada. Svuda po 2 kašičice. Tako. Pa onda 2 onako dobre kašičice soli. Također za svaku teglu. Idemo. Vidite, ja tačno odokativno znam koliko treba da sipam. To je to. I pošto ja koristim sirće 9% alkoholno, ja ću staviti 1 supenu kašiku za svaku teglu. A vi ako koristite jabukovo, onda dodajte po 2 supene kašike, zato što je jabukovo slabije od alkoholnog. Znači, 9% alkoholno, 1 supena kašica za svaku teglu. Još jednom da ponovim, zapremine 750 ml. I sada nalijemo običnom vodom svaku teglu. Ova sol, šećer, sirće, sve će to fino, lepo da siće. Evo da vidite prvu. I tako svaku sljedeću. Pa onda se vraćam na ovu prvu, kada malo upije ovu malo vode, ja dodam još i to je to. I verujte, ovakva salata, bez obzira kad je pravili kao ja sada, može da vam traje 2 zime. Ja to vama potpisujem, ne bi ja trošila novac. Kupila sam, verovali ili ne, 50 tegli i kad god nešto sada rešim da pripremam, eto, meni tu su tegle i bez problema. I tako punimo sve do kraja. Ostale su još 2 tegle. Evo ovdje sada dodajem još samo malo. Eto tako. I idemo dalje. Punimo. Još jednom da ponovim, poštovani moji, kao što vidite, tegle su spremne za pasterizaciju. Znači, uključimo ovu rernu na 90 stepeni. Tegle lepo poređamo, odvojimo malo, samo jednu od druge i na 90 minuta se vrši pasterizacija. Znači, 90 stepeni na 90 minuta. Nakon isteka 90. minuta isključimo rernu obavezno, znači obavezno, naotvaramo vratanca rerne i tako prenoće. Znači, celu noć ih ne vadimo iz rerne i ne diramo ništa. Sutradan, Bože zdravlja, uzimate tegle i nosite u podrum, najbolje da je mračno, da je tamno i može da je temperatura i preko 50, verujte da ovo mrdnuti neće, jer nakon pasterizacije ovaj središnji deo poklopca povuče vakuum i to ne može jednostavno ni da se otvori bez onog da cakne. Eto.
toliko što se tiče današnjeg videa. Leta pozdravlja moju sestru Radu, moju sestru Enesu, moju sestru Bilju, moju sestru Jelicu, Milicu, Snežanu, moju dragu Milu Makedonku iz Australije. Veliki pozdrav za sve, za brata Vladimira i još jednom ko želi neka lajkuje,